Zovete mene Burazer, neki njegov brat se bavi preprodajom vozila i pipi nešto na odmoru i kaže, hoćeš da ideš u Hanover da uteraš neka kola? Kaže, ovom treba utera nekih 6-7 automobila, 150 evra ti je plaćeno i hrana i piće. Ja nešto na odmoru, rekao, moja bre, jebeš pare, rekao, idem iz Ajbancije, rekao, hoću, baš vidim kako to izgleda. Se provodim do Hanovera i vidim da uzme neka kola i da dovezemo ovde, zaradim neki, ja uzmeš neki dinar. I rešim ti ja, kad se kreće, kaže danas, kad danas, kaže sad odmah. Pitam ja ženu, rekao, trebam ako ne trebaš, pičem ja, rekao odmah. I krenuo mi, četvrtak, pa ne oko 3 sata popodne, kaže u Hanoveru treba se u 10, ujutru da se već krene. Rekao, ekstra je, ću odim tamo, uzmem kola i tu sam do ponoći, lake pare. I krenem ti ja, nešto ima to roli prikolice, znaš. Kaže, šta se vozi koja kola? Kaže, pa kombići. Pa ja rekao, i kombić može ide 130-140 na autoputu, nije to problem. I usput se znamo, nije automobili nego su kombi. U stvari, nije kombi nego oni radnički, putarski oni kao, nije to strašno. I na kraju, brate mili, ispadne da se vozi kamion sa C kategorijom i E, naravno. Hanover. Tu smo sišli sa autoputa u Hanover. Ja sam bio u Hanoveru. Nisam ga ni vidio svojim očima. Pa da, naš šestor je bilo krenulo. Treba se dovezi 3 navoza i 3 solo. I u početku nisam planirao snimam klip, jer mislio sam to je to. Odim, dovezem auto i nije nešto zanimljivo, ali ovo mi je bilo baš zanimljivo, jer došli su s dve prikolice i svratimo u Makišu da natovarimo treću, a ta treća je najveća bila, tako da ona morala bude prva. Pa raskači ovo, skini ono, rašpanuj, zakači prikolicu, natovari jednu, natovari drugu, veži španerima, a ovaj što kaže lik, brate, ja je guram, ona zadira u beton, ja je guram u beton, brate, da bi je natovario gore, ma katastrofa. I dođu mi na mađarsku granicu, dođe mi mađar pogleda, kaže, ne može 3 prikolice, samo jedna. I ode, bolju kurs. Ja, brate, mi da kaže, ajde, pomerimo se mi tu 100 metara i ovaj, što vođe puta, skidaj. Skidaj jednu, skidaj drugu. Kad ulazi pandur, kaže, ima neko među vama normalan ovde. Pa kada, gde ste našli ovde da skidate, kaže, kamere. Tovar je to, kaže, i vozite mu iza ugla. Kaže on panduru, brate, gde sada tovarim ponovno, možda odvezemo jednu, kaže, tovari odmah, sad, i vozi tamo. Brate, ponovo, natovari jednu prikolicu, natovari drugu, moraš da ih uvežeš panerima, vozi tamo iza ćoška. Istovare jednu prikolicu, istovare drugu. Zove nekog lika, taj lik, preterava, neki lik što živi tu blizu granice, preterava prikolice za kintur. I on je došao lik sa svojim kolima, odvezu jednu, odvezu drugu. 100 evrića, brate. Garantovno carniku dao 50 evra, mislim, vjerojatno radi po pola, zato nas je ovaj vratio. Nema vese. Pređi granicu s ovom jednom prikolicom. Ajde opet. Natovari jednu prikolicu. Natovari drugu. Veži s panerima. Kad smo stigli u Hanover, skidaj jednu prikolicu. Skidaj drugu prikolicu. Tovari kamione. Vežu s panerima. Ma, brate, mili, ja sam to zamišljao. Odvezu nas tamo. Ključevi, autoplac. Pališ. Pšu. Gaščina, brate. A hrana i piće jeste bilo, brate. Ali imao si slaninu, imao si da jedeš salamu, slaninu, čajno kobac, mislim, ne možeš da dobiješ ti nešto tu, da poneseš meso koje je kvarljivo, znači, jeli smo ono, predjelo smo, jeli, znači, samo trpaj da ne budu prazne creva. A u Hanover smo stigli tek u večernjim času, ne vidite oko 8 sati. I kombići su bili razbaceni po celom Hanoveru, ni to bilo na jednom placu. Pa sipaj gorivo jedan, sipaj gorivo drugi, sve, dok smo zasipali u zadnji, nismo stigli sipamo, zato što su pumpe radile u gradu samo do 10 sati, a ovaj lik nije imao crevo da pretočimo. Tako da smo morali da ostanemo tu noć, da prespavamo u kombićima, pa ujutru rano u 6-7 sati da krenemo nazad. I evo ga, Burazeru. Prašina, znači metlom da se skuplja. Ovako Nemci, brate, održavaju vozila, čuvaju. To je sve čisto, brate, nema šta.
Ovo će jedno unutrašnje pranje, ovo je moja preslaka. Jedno pranje samo unutra, dubinsko, i on će bude topina, brate. I ovako, blokada na 90, 3000 obrtaja, 5 brzina, i ovo da izdrži ovako 1500 km do Srbije, vidjet ćemo. A skače ko jare, servo nema. Ovo je drugi, onaj sam malo pre snimao neki drugi, ovo je sasvim neki treći. Sreće, pa imam dobro sedište, tako da amortizuje sve, ove, evo, sva ova ulegnuća na putu, što je malo neravan put. Inače, da ne amortizuje ovako, ja bi najbolje, verovatno. Ovo sam vožnje prihvatio više turistički, onako, da mi dupe vidi put, kako bi rekao naš narod, a ne zbog para. Kada smo dolazili, evo ti kažem, pogledao me stavše Ausfahrt. Rekao, malo pa nađu na mesto koje se zove Ausfahrt. Rekao, jebate, to isto kao kod nas u Srbiji, Palanka, te Bačka Palanka, te Bela Palanka, Smederevska Palanka, Crna Palanka, ne znam, imamo sto tih, pa kao i Sipnice. Rekao, pa si, oni imaju gradići koji se isto zovu kao kod nas, ono, Ausfahrt. Rekao, pogledaš ono, na svakom izlazu za neki grad se piše Ausfahrt. I uđaš smo u Češku Republiku. Sneg, može se skijamo. I ako ostaneš bez kočnica, evo da prirodna kočnica, samo se zarokaš kamionom u toj šljunak i zaustaviš se do bankine, valjda. Ko zna koliko voziš, ne izgleda. Evo, ovdje sam dve noći strvinjao. Znači, kao strvina. Sam strvinjao dve noći na ovom ležaju, da nazovem, francuskom ležaju. I evo, posle kraće pauze, ciganjska čerga se skupila i krenuli smo ponovo put Srbije. Stvarno ga predvodnik, ovaj beli tamo, taj, ja. Češka, vidimo se. Ja sam ti, bre, svjetski čovjek, majo moj. Nema gde nisam bio. Bio sam, evo, Prag, pogled. Nema gde nisam prošao. Prag, Sofija, Malme, Barcelona, Verona, Venecija. Ma, da ne nabrajam sve, gde sve nisam bio. Znači, ovo je, vrati mili, sve poznaj. Eto, to je Prag. Bili smo i tu. Tako da, svud sam prošao, evo, prošao sam kroz Prag. E, a ovo je Bratislava. Bio sam i u Bratislavi. Šalim se, bre, nemam pojma, vrati, bili, ne znam ni gde sam. Žonjamo sada na nekom parkingu. Čekamo smenu carinika, verovatno, neće da vam kaže. Dobro jutro, Budimpešto. Evo, vidite kako je lepa Budimpešta. Šteta što je lošije vreme, pa nisam mogao da snimim izlazak sunca, šta je tu vidite. Malo mi još uvijek trese ovaj sedište. To je kao Budimpešta, vidite. Nisam lagao, stvarno sam tu. Gde je sad Brena da peva Budapest, Budapest. Vinjan Janoš, vrta. Ovo je ta baraka, da. Ovako sam došao iz Nemačke. Ja da, nesreća nikad ne ide sama. Znači, kad smo došli na mađarsku carinu tamo i sad ovaj... Na šalteru izašla neka plavušica što radi i kaže ovaj... Svi ovom iza... Znači, na mađarskom... Nje, da stavimo se iza one crte, ovde. I vrati se ono unutra, međutim ostalo što su njih dvoje da stoje onako na stranu na zid. I ovaj dečko dok je čekao papir, ona kaže njemu, pao sistem. Kaže on, pao sistem, mora čeka. Čekamo, vrati mi sat i po vremena. Ja vrati nešto malo mućno na glavu i kažem, pa vrati mi, kako je pao sistem, vrati, u 21. veku, vrati, kompjuter radi ko satovi, vrati. Jer da nema internet, šarovo bi i ja, mislim, znaš.
Ovaj, rekao, ono nas, ti posto drka, vrati, mi vidim kamere imaju tu. Stupano su se nas zajebao, zato što, ovaj, nismo poslušali, nismo prešli s one strane linije. Zamolim ja, rekao, ljudi, samo 5 minuta da prođemo svi s ove strane linije, čisto da vidim da li je do toga. I ja i poslušao, mene mi prođe, brate, sve linije. Meni je prošlo 3 sekunde, se čuš pečet. Proradio sistem, brate. Znači, naučili nas je pan, sat i po smo izdangubili tu badala, brate, ljudi. Još malo, još samo malo. I tako mi dotera smo do autoplaca ta vozila i skidaj vozila, skidaj prikolice, kači na ovu jednu sve te prikolice, ponovo vezu španerima, vrati onu najveću prikolicu, skidaj prikolice, ponovo zadiru u beton, gura ih u beton. Vrati onom čovjeku prikolicu, kači ovu, diži ponovo prikolicu, španuj ponovo prikolicu, tako da mi je to, te prikolice na nos izašle. Agonija još uvijek traje. Još kući nisam došao. Za sat vremena bit ću. Vidio kako čovjek uživa sad u životu. Jebem ti Hanover, jebem ti špediciju. Jedva čekam kući ti da stignem.